Danas ćemo malo pričati o ChatGPT-u i kako sam ga ja iskoristio da napravim tri programa koji su mi mnogo pomogli oko mog posla i koji su alatke koje sigurno ću koristiti svaki dan. Svi znamo da ChatGPT može se koristi kao alatka za rješavanje mnogih problema, naročito ako ste student, ali sve više programera koristi ChatGPT kao alatku za programiranje, a čak mnogi youtuberi, fotoeditori, videoeditori koriste ChatGPT pošto je u zadnje vrijeme mnogo postao dobar za videoklipove, a i za slike. Ali ajde sada vam pokažem programe koje sam ja napravio uz pomoć ChatGPT-a. Ovo su prosti programi i ovaj prvi program ovdje je program koji će da skida YouTube klipove, ali da se ne izgubi kvalitet, a u isto vrijeme da mogu da biram neke stvari kao rezoluciju i FPS. Ovdje sam detaljno pisao šta mi treba, napisao sam da mi trebaju dugmići i polja da mogu da ubacim linkove i ukratko on mi rekao šta treba sve da uradim. Morao sam da namestim Python, koji je programerski jezik, i ovdje možete da vidite kod koji mi ChatGPT dao. I sad ja sam samo to trebao da napravim skript i da pokrenem. I evo je ovdje skripta, kad je pokrenemo vidjet ćemo da je veoma veoma prost program sa veoma prostim dizajnom, ali meni je ovo perfektno pošto meni treba samo prost program koji radi. Ovdje ćemo da ubacimo link, ovdje ćemo da browse dugme da izaberemo gdje će da se skine taj video, kliknut ćemo ovdje, izabrat ćemo rezoluciju 1080 sa 60 fps pošto je klip u 60 fps i kliknut ćemo start download. I vidimo da se trenutno skida klip i da će sad izaći notifikacija samo da ga konvertuje. Evo ga, download complete. I ako pogledamo, evo ga ovaj klip koji sam ja ovdje ubacio, to je moj klip. I sad ako uđemo ovdje i sad možemo da vidimo da je video stvarno perfektan. Da nije izgubio kvalitet, da je poprilično isti kvalitet kao što je na YouTube-u i da se zajedno skinuo i zvuk i video, što je poprilično dobro. Ako provjerimo sam fajl, ima oko 230 MB. Što nije uopšte puno za ovaj kvalitet. I ako idemo sad u detalje, možemo da vidimo ovdje da je 1080p klip sa 60 fps-a. Zašto sam ja ovo napravio? Pa to je zato što kad ja editam klipove, uvek nalazim neke YouTube download sajtove koji ne rade, koji imaju viruse, koji skinu loš kvalitet, koji ne skinu zvuk. I onda ja mnogo vremena izgubim samo da skinem jedan video koji mi treba za edit. I onda sam napravio ovaj program da čisto mogu u par sekundi da skinem video i da nemam nikakve probleme oko videa i da mogu da ga koristim u moj edit. Tako da je ovaj jedan program veoma prost program koji postoji na internetu, ali meni je ovo perfektno pošto je brzo, nema reklame, ne gubi kvalitet i ne moram da brinem o nekim virusima i malverima na onim brate hakerskim sajtovima za YouTube download koji su u zadnje vrijeme postali katastrofa loši. E sad želim ja kažem da ja ne znam ništa oko Pythona i da ovaj ceo kod napravio ChatGPT i ja sam samo trebao namestim Python, što mi trebalo malo vremena da namestim ono hair i one ostale zezancije, ali kad sam namestio bukvalno sam mogu bilo koji program u Python napravim i da mi radi, što ću pokazati i ostale programe. Ovdje možemo da vidimo da je prvo on napravio program da bude u AV1 formatu, što nije toliko koristan format kad se radi o editu, najviše volim MP4, pa sam onda mu rekao da napravi MP4 verziju, on je ovdje dodao fix za to i ja sam mu onda poslije rekao da mi da ceo kod, što je on i uradio. I ovdje sam napravio exe file, tako da vam ne treba Python, da možete ga pokrenete kao program ako nemate Python, tako da ako želite možda ove programe da vam dam kao download link, napišite mi dole u komentarima i naravno ostavite like, mnogo bi značilo. E sad ovo nije neka ogromna revolucija kao da je ovo neki previše komplikovan program, ali poprilično zanimljivo da možete ovako napraviti neke male alatke koje će pomoći u vašem poslu. I to želim ja prikažem u ovom klipu, da možete napraviti sigurno nešto što će vam pomoći. Jedna stvar što sam napravio što mi mnogo pomoglo je YouTube playlist downloader. E sad, šta radi ovaj mali program je to da vi možete da ubacite celu playlistu sa YouTube-a. Naprimjer, imate 120 pesama, ko će da skida svaku pesmu pojedinačno, to je previše vremena. Ali sa YouTube playlist downloaderom, s ovim malim programom, mogu ovdje da ubacim playlistu. Nakliknemo ovo browse dugme, napravit ću ovdje sad jedan folder novi, muzika test ćemo ga nazvati, imamo da kliknemo select folder, ovdje da uđemo u njega i da kliknemo select folder. I sad kad kliknem ja ovdje download playlist, vidjet ćemo da će ovo krenuti ovdje i vidjet ćemo da kod kreće da skida pesmu po pesmu i konvertuju u MP3. Tako da ne moram da se zezam da skidam pojedinačno pesme, već imam ovaj program koji može mi skine celu playlistu u full kvalitetu i da mogu ga koristim. Naravno ovaj program mogu da isprogramiram da skida MP3, WAV formate, da
ga konvertuju u razne formate i to je jako korisna stvar. Naprimjer, ako pravite neki projekat sa Raspberry Pi-om, zato sam i napravio ovaj program jer mi trebalo 120 pesama, a stvarno nisam mogao da skidam 120 pesama i onda s ovim programom sam sad skinuo 3 pesme relativno brzo i idemo muzika test i možemo ovdje da vidimo da su se skinule te pesme, da su imena kako treba i možemo da pustimo pesmu, da čujete, čekaj da je upalim samo zvuk, pošto sam isključio, i svira. I to je full kvalitet audio, nije kompresovan, što mi se jako sviđa, što je jako, jako dobro, tako da sad možete skinete veoma lako cijele vaše playliste. Naprimjer, evo ovdje imam retro playliste, ovu ovdje folder koji ima baš puno pesma što sam poskidao i to sam skinuo u roku od ono par sekundi jer program je sve uradio, ja nisam morao se zezam. I također ovaj program može pojedinačne klipove da skine i da konvertuje, tako da i ovaj program koristim kad editam klipove, kad mi treba neki audio file, veoma lako mogu ovdje da skinem, da se ne bakšem s onim free glupim online sajtovima za download i konvertovanje, nego mogu to da uradim sve u mom kompu. I imam još par programa što želim da vam pokažem ovdje, ali želim vam pokažem i za slike šta sam koristio GBT. Koristio sam ga u zadnje vrijeme da mi pravi neke specifične thumbnailove, nešto što ne mogu da nađem na internetu ili bi mi trebalo previše vremena napravim. Trebalo mi za jednu igricu Contraband Police koja se zove da mi napravi jedan deo thumbnaila što sam ovdje detaljno pisao i to je najbitnija stvar kod ChatGPT, da mu detaljno opišete šta vam sve treba jer će on moći veoma lako onda da napravi to što vi tražite i vidite da je on ovdje napravio taj neki dizajn, meni se nije svidjelo pa sam malo ispravljao, ova glava ne treba odavde da izlazi, pa sam ga ispravljao za te stvari, rekao sam mu da napravi više sliku realističnu i onda ovdje sam mu ispravljao valjda rezoluciju i na kraju je napravio ovo, što sam ja na kraju iskoristio u ovom ovdje thumbnailu, tako da mi mnogo olakšao. Naravno, ja sam malo izeditovao ovaj thumbnail oko boja, dodao neke ove efekte za metkove i kutije pozadi i mene dodao, ali poprilično dobar thumbnail u roku od par sekundi da napravite, mislim nisam morao se bakćem oko ovih stvari, ovo bi baš bilo dosadno da se napravi, ali uz ovaj program sam mogao to veoma lako da napravim. Također, jedna jako teška stvar što sam morao da slikam za thumbnail kad sam radio klip o ovom skuteru, je to da slikam sebe na ovakav neki način, da ovako uhvatim ovaj blur, da sam u gradu, da je na asfaltu i sve to. To je bilo jako teško da se uradi i onda sam rekao, ajde da probam na ChatGPT u ovo. Tako da sam ChatGPT dao sliku mene na trotinetu, da otprilike zna moju poziciju, ali uglavnom dao sam mu zadatak, opisao sam mu šta mi treba i on je bukvalno na prvoj slici meni dao perfektnu sliku. Znači, ovo sam bukvalno želeo da napravim i on mi napravio to veoma brzo. Naravno, ovo ne liči na mene pošto ChatGPT još uvijek ne može da koristi face drugih ljudi u slikama i zato menja face, tako da ovdje izgleda malo čudno, ali to sam mogao veoma lako da photoshopem pošto sam dobio ovu jako dobru sliku. Znači, bukvalno samo treba glavu moju da ovdje photoshopiram. Onda sam ovdje njemu pitao ga kao zašto mi faca drugačija, on mi objasnio i onda sam pokušao ponovo, ali sljedeći put je bilo još više krst, znači ono kao što više daješ AI-u da radi na AI slikama bude sve više i više lošije, tako da ovdje sam se bio svađao s njim i pokušavao da ga nateram da photoshopuje moju facu na ovu ovdje sliku, ali to nije mogu da uradi. I evo ga ovdje thumbnail, možemo da vidimo da sam ja photoshopovao sebe. Ako se baš zagledaš na thumbnail, vidjet ćeš malo da je AI, ali 10.000 pregleda i 2 nedelje kasnije niko mi se nije žalio. Mislim da retko koji provalio da je AI, mislim da niko nije ni obraćao toliko pažnju, ali thumbnail je bio uspešan pošto dosta ljudi je pogledalo klip. Tako da definitivno može se koristiti ChatGPT za ovakve stvari, da vam pravi ovakve thumbnailove. Gdje ima ljudi, to će malo teže da radi, ali na primjer neke animirane, neke nacrtane slike, to će veoma dobro da uradi. Da vam pokažem i ostatak programa. Bilo mi jedno večer dosadno, pa sam napravio ovaj troll program. Bio sam ga kompajlovo da bude exe, tako da da može bilo ko da pokrene. I nazvao sam ga Enigma, zato što sam zezao drugare i posle im ovo. Ovo je ukratko samo program koji će se upali ovako, koji će imati jedno crveno dugme. Ti kad klikneš dugme, ima da pusti no lifera, koji se naravno dere.
I to je to od programa, bukvalno sam samo teo napravim neki troll program, čisto vidim da li će ovo uraditi i uradio je i nasmejalo je drugari i mene, tako da ovo je bio jedan fun projekat. Tako da eto, ako neko želi nekog da zeza, možete mu napraviti neki program. Ali aj dalje, da vidite šta smo dalje pravili. Ovo cena goriva je program od mog druga koji računa cenu goriva, on je to pisao u C i mislim da je koristio ChatGPT da mu pomogne, u stvari pisao je u C++. Koliko kilometara tvoja ruta, da kažemo 200, koliko litra goriva troši tvoj auto na 100 km, kažemo 7, cena tvog puta će da bude 2940 dinara. E sad, ovaj program je poprilično prost program, ko se razume malo u programiranje, skapirat će da nije toliko komplikovan program, da je bukvalno samo kao neki kalkulator. I jedna stvar što mi se nije svidjela kod programa je to što cena goriva non stop morate ovdje da menjate, ali ja sam teo da napravim program koji će automatski da zna cenu goriva i koji će automatski i malo lepše da radi ove kalkulacije. Sorry, Krivox. Ali uglavnom, ovdje sam imao V1 verziju, V2 verzija je ovdje kao EXE napravljena i sad kad se upali ovaj program, možemo da imamo trenutna cena goriva, benzin, dizel, TNG. E sad, odakle on ovo povlači? On povlači sa ovog ovdje sajta, daj da provjerimo da li je on tačan, znači da vidimo benzin 178, znači evo ga ovdje 178, diesel 187 i TNG 96.9. Znači da, tačan je. Ovo je sajt Benzinko koji nedeljno, ja mislim, da update cenu goriva kako se u Srbiji i menja. Ja sam napravio kad se upali ovaj ovdje prost program da on skenira Benzinko sajt i preko HTML-a ja mislim da on izvlači ovu ovdje informaciju, bukvalno sve ChatGPT uradio, ja sam samo na kraju pročitao to, ali rekao sam mu da koristi taj sajt da update-a tu cenu. Tako da svaki put kad upalite ovaj program znaćete tačnu cenu goriva, a također će i tačno da izračuna tu cenu goriva za vašu rutu. Znači program relativno lako radi, možete da izaberete ovdje benzin, TNG, dizel, izabrat ćemo dizel, koliko kilometara je vaš put, 148 na primjer kilometra, kažemo, koliko troši vaš auto na 100 km, 6.5 da kažemo, i kliknut ćemo izračunaj i on će dati cenu goriva ovdje, koliko će koštati gorivo za taj put. Naravno, postoje sajtovi za ovo isto i možda neke aplikacije, ali meni realno se nisu svidjele toliko ti sajtovi i te aplikacije, tako sam napravio svoj program. E sad, za ovako neke proste stvari on generalno može to lako sve da uradi i da ti objasni, ali kad sam pokušao, na primjer, da iz ove aplikacije, da napravimo aplikaciju za Android, imao sam jako, jako velike probleme pošto se on malo gubio, da se bukvalno izgubio, da nije znao više u kojim koraku se nalazi, da sam morao 100 puta da ga ispravljam za neke stvari i mnogo, mnogo erora je iskočilo. Tako da, na primjer, kad sam teo da programiram za Android da mora koristiš poseban program, da znaš environment i ostale stvari, što ja bukvalno nemam pojma, tu ChatGPT nije mogao toliko da mi pomogne, bio je koristan na početku, ali čim je neka komplikacija nastala, on se pogubio, tako da još uvijek nije perfektan za neke malo, da kažemo, komplikovanija programiranja, ali definitivno da vam pomogne tokom programiranja, da vam isprogramira neke stringove ili neke kodove, to može veoma, veoma lako da uradi. Ali kad mu daš zadatak da sve uradi, ja mislim da se on još uvijek zbuni. Tako da kalkulator goriva, nisam uspio da napravim aplikaciju za Android, ali pokušat ću u buduće, možda malo i naučim više oko samo programiranje za Android, pa ću moći možda i ja da znam gdje on pogreši pa da ga ispravim. Pošto nisam znao ništa i oko Pythona, pa sam uspio malo da ga sredim. E sad, još jedan program što sam pokušao da napravim je prevodilac. E sad, program je poprilično prost, treba da skenira audio koji je na srpskom i da ga prevede, bukvalno ga titluje. Ima da izaberemo sad ovdje audio. Ok, izabrao sam gdje da ga eksportuje, kako da ga nazove i sad ćemo kliknuti translate i on će krenuti da translate to i program radi, ali nije tačan. To je glavni problem, zato što mnogo greši, previše greši, nije greška na svaki, da kažemo, 10 rečenica, nego greška na svaku drugu rečenicu, tako da definitivno ova verzija ovog programa ne radi i ovdje automatski prevodi sa srpskog na engleski i bukvalno sve pogreši. Znači, ne mogu da opišem koliko pogreši i nisam mogao da ga iskoristim na ovaj način koji sam ja hteo, tako da ovo bukvalno nema veze sa čim se radi audio. Audio, znači, ovo ovdje je skroz pogrešno, tako
tako da ovaj program je fail, ali razumem zašto, ipak je ovo malo komplikovanija stvar da se uradi. Tako da sam koristio jednu drugu AI alatku s kojom sam uspio da prevedem ceo moj klip ovaj ovde, jer je sponsor tražio da klip bude titlovan na engleskom, što sam i ja uradio. I sve je uradio jedan AI program, uploadao sam audio file, on je titlove napravio na srpskom i kodirao ih vremenski i onda sam ja uz pomoć ChatGPT-a samo preveo titlove i sve je bilo perfektno. Tako da sam posao od fazom 2-3 sata, ovo titlovanje je nešto najgore, uradio za nekih pola sata. I to je generalna stvar što želim da pokažem u ovom klipu, nije nešto sad ogromno kao ovo niste znali do sada ili tako neki clickbait fazoni, nego želim vam pokažem da možete generalno da napravite veoma neke korisne programe za vas, za vaš posao, i to veoma lako. Ja sam s ovim baš puno vremena uštedeo i krenuo sam da koristim više ove AI alatke, da skratim tako neke poslove. I pošto sam krenuo da ih koristim, bukvalno sad svaki problem kad mi se pojavi, prvo, naravno, ja razmislim da ga sam rešim, pošto ako dam sve ChatGPT-u da radi, ja ću biti ono glupko točak, ali pokušam uvijek sam nešto da rešim, ali kad vidim da će mi trebati mnogo vremena za nešto, ili da je nešto dosta komplikovano, ili ja se ne razumem, onda dam ChatGPT-u da uradi, i tako sam uspio da napravim ove neke programe koje će meni pomoći i koji su korisni za svakodnevno korištenje, na primjer, sigurno ovo za pesme ću često da koristim. I naravno ovaj downloader za videoklipove je meni jako koristan. Ponovo, ako želite da uploadam ove programe da možete i vide i koristite, napišite mi dole u komentarima i naravno bacite like na ovaj klip. Tako da, ljudi, ja ću ovdje završim ovaj klip. Ako vam se svidio, mnogo bi mi značilo kad bi ostavili like i kad bi se subovali na kanal. Napišite mi dole u komentarima zašto vi koristite ChatGPT, da li ste vi nešto napravili sa ChatGPT-om ili drugim AI programom. Hvala vam puno što ste odgledali ovaj klip do kraja, a mi se vidimo u sljedećem. Od tada budite mi dobri i pozdrav!